Prvo ćemo pripremati korice i to ćemo peći 2 kore u velikom plehu od rerne, a onda ćemo ih preseći da dobijemo 4. Za jednu koricu razdvojit ćemo 8 jaja na belanca i žumanca i iskoristit ćemo 8 belanaca. Belanca mutimo uz postepeno dodavanje 150 g kristal šećera. Umućenim belancima dodajemo 100 g pečenog mlevenog lešnika, 2 kašike mekog brašna, 2 kašike tamnog kakao i 10 g praška za pecivo. Kada sve ovo dodamo, lagano spatulom mešamo. Dok ovo radimo, rerna nam se zagreva na 180 stepeni. Pošto nam se svi sastojci ravnomerno povežu, masa za koru je gotova. U obložen pleh od rerne sipamo celu ovu masu za koru, poravnamo i nosimo koricu da se peče. Na potpuno isti način pripremit ćemo i drugu koru. Sve ovo radimo dok nam se prva kora peče. Kora se ispekla, pekla sam je 20 minuta, sada ću je izvaditi iz pleha i ostaviti pleh da se prohladi kako bi stavila masu za drugu koru. I druga kora se ispekla, vadim je iz pleha kako bi se ohladila. I kao što možete da vidite, jedna kora je svetlija, jedna je tamnija. Ovo može da vam se desi, čak i ako uzmete kakao od istog proizvođača, ali jedno iz jednog pakovanja, a ovo je bilo iz drugog. Sledeće što radimo je da kuvamo fil. Preostalim žumancima dodajemo 200 g šećera ili po ukusu, 30 g ili 3 kašike kakao i 100 g skrobnog brašna, ni šesta ili gustin. Sipat ćemo 200 ml mleka, otprilike, ovde imamo 1 litru. A zatim ćemo to sve zajedno umutiti. Prvo ovako malo kako nam se ne bi sve razletelo, a onda ćemo uključiti mikser. Ostatak mleka do 1 litre sipamo u šerpu i stavljamo na vatru da provri. Kada mleko provri, prelivamo preko umućene ove smese za krem. Zatim sve presipamo nazad u šerpu i nosimo na vatru da se kuva. Fil se kuva na srednjoj vatri uz stalno mešanje. Ovo je čokoladni fil i može veoma lako da vam zagori. Kada fil dobije ovako neku gustinu, skidamo ga sa vatre. Čim fil skinemo sa vatre, dodajemo 300 g crne čokolade. Kada se čokolada otopila, prekrijemo najlonom i ostavljamo da se potpuno ohladi. Sledeće što pripremamo je fil od malina. Ovde imamo 600 g, dodajemo 100 g kristal šećera i 150 ml vode. Nosimo to sad sve na vatru. 50 g skroba mešamo sa 100 ml vode. Ostavljamo sve da vri nekoliko minuta na srednjoj vatri, a zatim ćemo zakuvati prethodno pripremljeni skrob. Kada vam žele dostigne ovako neku gustinu, skidamo ga sa vatre. Sa ohlađene kore skidamo papir. Svaku koru prelivamo sa pola mere ovog vrućeg želea. Ravnomerno rasporedimo na obe kore i ostavljamo da se ohladi. Posebno mutimo 125 g maslaca. Mikserom ćemo razbiti ovaj stegnuti puding. Nastavke ne morate da perete. Maslacu dodajemo ovaj prethodno umućeni puding iz 2 puta, a zatim sve zajedno mutimo. Obe kore presecamo na 2 dela. Svaku koru filujemo 1/4
čokoladnog krema. Tortu sam nafilovala, odneću je nekoliko sati u frižider, a zatim ću je dekorisati.